Evo da vidimo, to je sad bolje. Ništa. Šta trebam donesti jednu mater? Uzeo sam onu bocu. Šta dalje trebam, ne znam. Ne mogu vjerovati, ali. Rekao je da unesem vode. Ja sam flašu vode našu. Flaša vode, nju smo uzeli. Vidim baterije, da. Neće. Trebam naći kantu. Oho, ima nečeg i unutra. Već mi naporna postala. I need to find a bucket. Find a bucket. A di da je nađem bucket?
Da, stvarno nemoguće. Aha, već smo našli. Dajde više kanta, di je jebeno, više. Sam bio, a eto idemo opet. Ne mogu vjerovati ovo da nema kante. Čudno ono, baš čudno. Gdje bi mogla kanta biti? U ovom dvorištu. Neće, kako neće, daj mi kod je kanta prokleta, jebe ti kantu. Evo je, pička materina. Napokon, aj, sva sreća, aj, se puko.
nešto ih je otjerano tamo. Evo ti vode, ono. Prinio si? Neće. Da vidim sam malo tešnje. Tab inventory, i... Okej. Prešu k stolu. Joj, sa se paže, ko je... Дрогнем. Ровной дороги нам, Петрович. Угу, напокон излазим из туннеля. Za sada je ona vrlo zanimljiva priča i sve, ali dosta, koliko sam čitao, ima dosta zagonetke. U crkvi sam bio gore. Hajde vidimo, možemo ovdje. Sad. Mislim da neće dati. Da, neće. Ovdje što ima. Što je ovo? Gledaj zamka. Ne mogu vjerovati. Svugdje krv, ono, krv ovdje, krv tamo.
Neće uzet. Već neka sakrena opcija. Sviram, a? Sada ću kad možemo da provjerimo sve šta ima. Sjekeru sam negdje vidio tamo iza. Možda je ovdje. Idemo dalje vidjeti šta ima. Ali treba mi sjekera koliko sam skužio. Ali naći ću je ja. Чудно. Thank you.
Нур, иди садовой мой. Не могу веровать, да не он оставил. Sad. Kako bi frajer ide na živce? Tu je bio malo prije.